da, da, da. Pa pola sata, da bi se bilo delo na 36 km. Sad to kako baš vozi i pošto je uređenje 50. Ne znam da to je bilo ranije laga. Mislim da bi sad malo tako da reći. Sigurno. A ovdje do Sofije, oni su ostavili, nisu radili ovo koliko imaju? Naš deo puta do Sofije je završen, a oni treba da krenu, sad ne mogu da pričam o njihovim rokovima, ali pričaju da će uskoro krenuti da rade bugarska granica Sofije isto u nekim lotovima. Najpre ova dva najbliža mesta, treba manifestirati. Ima naša firma tu pirotska koja je radila na putevima ovdje na koridoru, drumovi AD, treba da bude podizvođač na tunelu. Odlično. To je za nas super. Tamo... do granice, s tim što imaju, kao što smo mi preskočili, sići još u klisu i tako smo mi dobili. Da, koliko mi je blizu? 10 sati vode. O, manje, manje. Istanbul, da, da. Po Istanbulu je koliko? 700 km. Zavisi od granice, da, da, ali kada je do granice, znači praktično možeš za 6 sati. Da. I to onako stižu za 6 sati. Za 6 sati. On stvarno nije daleko. Ili ako stigneš iz Beograda 2 sata do Pirota, i odavde još 6 sati, do, još 8 sati si u Istanbulu. Kao avion skoro da kao dođeš na aerodrom. Šta, odajdeš na aerodrom, pa čekaš, pa ovo, pa drži kolima. To je odlično za nas, mi smo nekad, ne znam brojke, ali nepregledne kolone tranzita turizma, velike kolone. Sad se polako vraćaju, vidim to neke podatke sa granice, da se svake godine nekih 10, 15, 20% povećao broj prelaska na granicama. I to je odlična stvar.